jedem industrijski šećer da dobijem snagu. Dolaze mi ljudi, kažu da su od tebe čuli da je ovde veterinar. Hvala ti. Gorice, ovde je Iva, tata je kod nas i spava. Šta je bilo? Ružo, Ružo, da niste vi sklonili moj sterilizator? Sterilizat će meni tvoj sterilizator. Ne znam, nestao je, evo, zato vas pitam. Nestao mi je, bio je tu i sad ga nema. Naravno da ju poznajem, kako ne, pa ona je moja prijateljica. Specijalno ulje iz Sibira koje budi strasti. Pita me, jel poznam Mion? Mionu, Vladinu ženu. A kakve ona veze ima s njim? Ne znam, kaže da javi da se ne ljutim, ali da je ona sada njegov klijent. Ne, umreću. Šta? Znači, sve je u redu, a? Sve je super, ljubav. Ali se ti naspavao, zlato moje. Da li bi ovo možda mogao da uradi neko koga dobro poznaje? Vidi kako je divan dan. Da. Jel je mali spavao? Ja sam se komirao malo. Neka si se komirao. On je spavao, bio je super. Lepo sam objasnila da mama mora da radi na biznis planu. Kakvom biznis planu? Pa za moj salon, ljubav. Pa šta ti misliš? To kao sednu i ti samo šišaš, ha? Da. Hoću da imam najlepši i najveći salon. Evo, pogledaj na prve ovako, vidi. Zamisli, svi da zatvore, a ja da radim. To ću da napravim. Super. A kad nama dolazi arhitekta? I nos, i usta, i leti, i usta. Jedva sam ih smirio, jedva.
Dobro, važno je da je sad sve u redu. Ne, nije u redu. Ja ne kasnim na sastanke. Ja ne gubim klijente. Ja sam jebeno najbolji advokat u gradu. Petre, ne psuj pred njim. A da, to mu najveća briga. Majka ga ostala potpuno u neznancu. Sad će da ga brine što ja psuje, majka. Ne volim. Ne, ljubavi, nije on tako mislio. Samo je mnogo besan i svi odrasli su nekad takvi. Tata te mnogo voli, zar ne, Petre? Obožavam, da. Ali niko me ne voli. Ni mama, ni tata, ni baka, ni niko. Vidi. Baka će da te voli, samo da nam konačno kažeš gde živi. Znaš šta? Šta? Ti me voliš. Naravno da te volim. Ma naravno da te volim, pa ne postoji niko ko tebe ne voli, jel znaš? Kad se vas dvoje toliko volite, ja ću vas ostaviti na miru, ja ću malo da iziđem večeras. Pa da, šta ima preče od toga? Ne, ja moram podhitno da se vratim u svoju orbitu. Ja ne znam, ja grešim u poslu, kasnim, rasejan sam. Ja, ako se hitno ne resetujem, ti ćeš morat da nađeš novi posao. A, kako je to lepo, pa ti čak i brineš o meni. Izvini, slušaj. Tata je mnogo ljut i umoran zbog posla. A znaš? Ali te mnogo volim. A ja te sada vodim u vrtić, a večeras pravimo palačinke. Važi? Da, izvolite. Ej, jel imaš sekund? E, da, uđi, uđi. Ma pusti, Vlada se jedva smirio. Ma nije ni čudo što se šunjaš kad imaš takvog muža. E, videla sam policiju jutros ispred tvoje kuće. Sve u redu? Da. Šta ti sleđi me si, dobro? Ma ne, duga priča. Šta se desilo? Ma ništa. Ništa strašno. Ukrali mi sterilizator. Mislim, kupujem danas novi, nije to, nego... Nije mi jasno koga to zanima. Kome treba sterilizator. I sve to zbog one glupe peticije. Šta zbog peticije? Gazda, mogu nešto da te pitam? Me čuješ, gazda? Da je. Gazda, kako se to uopšte desilo? Ja sam u stvari zbog najveća budala. Još sam ja rekao da sam to naručio pre dve nedelje, da je to neko specijalno čudo za masaž. Pa to jeste specijalno čudo za masaž. Da, ali od eukaliptusa na koji je ona alergična. Pa kako sam ja to gazda mogla da znam? Ti znaš ženska glava da su njoj sa leđa i ispečena. Ispekao sam ženu. Jedva sredi. Gazda, jesi ti kupio neki drugi poklon da se malo izvučeš i to? Beži mi sučio. Beži mi sučio i ti tvoji pokloni. Beži mi. E, ne. Ja sam njoj najveći poklon. Što ti nisi njoj lepo rekao da sam ja za sve kriva, da ti nemaš veze sa tim i završi? Jeste, pa da ispadne da sam ja u stvari apsolutno zaboravio njeni rođen dan. Da. Da si bar rekao istinu. Ništa, evo, čuvam ga i gledam ove nacrte. Je li to plac? Baš sam razmišljao da stavim tobogan i trampolinu za Matiju. Bože, koliko si divan. Znaš, koliko mi je drago što ćeš konačno svima da pokažeš koliko vrediš. Da si. Ajde ti malo napuni kadu. Lezi, upusti se. Ja ću da ga čuvam. Idem. Bubi, hoćeš doći da me izmasiraš? Da te izmasiram ili da te izmasiram? Da me izmasiraš. Okej. Okay. Hvala, daj, što se ne javljaš ti? Trebaš mi hitno. Hitno mi treba. Hitno mi treba! Thank you.
Bila je policija. Hvala vam. Ne znam stvarno zašto mi se konkretno zahvaljuješ, ali toliko sam toga uradila za tebe, Zete, da ću reći jednostavno, nema na čemu. Zvali ste načelnika policije. Zvala sam načelnikovog šefa, Zete. Ja se sa sitnim ribama ne petljam. Otvori mi ovo, molim te. Šta vam sipam? Naravno. Možeš još malo, molim te. Žedna sam. Hvala, dosta, dosta, dosta. Evo, izvolite. Ružo, jeste znali za tu peticiju? Ne znam stvarno o čemu pričaš. Evo, pokazat ću vam. Pročitajte. Ovo je potpuno nepismeno napisano. Mm. Ovo je komšija, Vlada. Mm. Da znam, onaj debeli. Da. Mm. On od starta ne želi da ja budem ovde. A i deca njegova pisala su nekakva preteća pisma. Zato, ovo je veliki grad. Peticije nisu ništa čudno. Mm. Mislim da je inspektor bio u pravu kad je rekao da je ovo uradio neko koga dobro poznajem. Dobro smo ovo uradili danas. Mnogo dobro, svaka čast. Mnogo bolja presuda nego što smo očekivali. Šta nismo očekivali? Znaš ti za kog ti radiš? Baš nam je lepo ovako. Dugo nismo izašli na pauzu negde. Ma naravno da nismo kad smo svo vreme svojim derištem. Mm. A što si ti toliko grub s njim? Vidi, ako ti ne možeš da me razumeš, kako to da očekujemo drugi? Trudim se, Petar, stvarno, ali... Nema ali. Ja ne želim da budem otac ko što ti ne želiš da budeš dadilja. Mali mora da ide kod babe u dom, u hraniteljsku porodicu, gde god, ali mora. A šta ko je on stvarno, tvoj sin? Ajde, prema. Pa ne mislim. Na šta, okreće se za lepim ženama, emotivno ih ucenjuje, laska im, zna kog tele. Samo kaže. Meni to ne može da se desi. Razumeš? Svakome to može da se desi. Šta, kao nije ti palo na pamet da uradiš DNK analizu? Ako ti kažem da meni ne može, onda znam šta govorim. I dosta više od... Ala, Vera Munjo, kako voziš, brate, svaka ti čast. E, papučo jedna. Šta papučo, bre, mora nahranim buduću ženu, bre, si normalno. Ti bolje sredi ovaj krš, vidjet će me neko da se vozim s tobom, plam će da me pojede. E, si ljubavi. Ćao, klinci. Šta ti je, si poludeo? Oj, izvini, molim te, ko da deca ne znaju kako se prave deca. Donosam ti ručak, ljubavi. Pa znaš da imam ovde ručak? Svaka druga devojka bi bila oduševljena da joj dečko donese pravu hranu, a ne ove splačine koje tu jede. Ja sam tebi devojka. A ne, nego si mi teča. Slušaj, nema mnogo vremena, treba selim neku babu. Ja odvalio cifru, baba pristala, oduševljena. A valjda sam je šarmirao, nemam pojma, ali vole da me plaćaju. Ma šta ja radim s tobom? A ti sa mnom uživaš, sreća. Nego ti pitam, je li ovde kod tebe ide ćerka od ovog veterinara što se doselio skoro u kraju? Janja, ćerka Tome veterinara. E, taj. Znaš da su ga opljačkali? Maznuli mu onaj... Kako se zove ona sprava? Kako se zove ono kad ne možda imaš decu, kako se kaže to? Sterilan. E, pa ta sprava koja te... Sterilizator. Bravo, ljubavi. To su mu odneli. Iskreno ti kažem, neka su. On je bre dripac, jedan najobičniji. Ja sam ga selio. Neće da plati mangu, pravi se pametan, razumeš? Znaš šta sam mu rekao? O, zajebe tvrdo, to ti je loša karma. To i ti da znaš. Aj, vidimo se, srećo. Ćao, klinci, držte se. Ja sam kriva za sve, zato što sam pomešala bočice, nisam znaš, namerno... Znaš, pa ja sam mislila da među nama postoji neka ženska solidarnost, da smo neke drugarice. Pa kako to pričaš? Pa mi jesmo drugarice i više od toga, ajde, Sinče, nego dostava. Ajde, molim te, idi. Njena dostava nas je... Sinče, ajde, idi, hoću da razgovaram sa Vladom. Dobro. Ali, upravo je ona. Upravo je ona, zato što je taj dan krenula prosto, eto, dostava. Vlado, ja prosto, eto, nisam znao... Prošle godine si zaboravio. Ove godine nisi stigao.
One tamo godine smo kupovali peć, ali to uopšte nije ni bitno jer ja sam na sve to navikla. Samo da se sve ovo završi. Veruj mi, evo idemo i u jednu lepu banjicu ti ja. Znaš, to je onako, to je ono tamo prostoriju sa parom sauna. Eto, zamisli kako bi mi s tobom bilo u saunu. Dobro, Miona, molim te, pa nemoj da si na kraj srca. Znaš da nisam imao lošu nameru. Ne, pa ja nisam na kraj srca. Ja sam na kraju litice, na provali. Kakve litice, o čemu pričaš? Ajde samo da saniramo leđa, videće. Vlado, ti mene ne poštuješ. Moja reč ti ništa ne znači. Kako te ne poštujem, ženska glava? Pa evo, vidiš da te slušam. Ma ne vidim, ali vidi. Rođendan i mogu da ti oprostim. Ali dobro moram da razmislim kakav ti čovek postaješ jer počinješ da se baviš kriminalnim radnjama. Kriminalnim radnjama? Čekaj, ti hoćeš da kažeš zato što sam te namazao tom dekom mašću da sam pokušao da te ubijem? Vlado, Tomu su opljačkali i odneli mu sterilizator. I sve to nakon tvoje sumanute peticije. On tamo, njemu to. Ja prosto više ne mogu da živim od tog čoveka. E, ni ja ne mogu da živim od tvoje sumanute ljubomore. I ne mogu da verujem da ti meni posle 20 godina ne veruješ. Ajde, čekaj, stani, sedi. Neću sedi, da molim stanem. Te. Neću. Neću, hoću da budem sama. Na belim vodama tamo, eto iznajmljen stan sam i verujte mi meni... Alo, dobar dan, dobar dan. Evo, da sad ste vi dobro ste došli. Evo, izvolite, pogledajte i vi, molim vas. Pogledajte, to je to. A ako nešto, molim vas, ako može nešto da se uradi... Ne znam šta da kažem. Uradit ćemo se. Hvala vam. Hvala vam, inspektore, mnogo. Hvala vam. Hvala vam. Eto, prijatno. Profesor, ovo glupost, imam da radim ozbiljno. Ja ću vam završiti, ajde. Zato što je patološki ljubomor. Pa dobro, to nije ništa novo za Vladu. Da, ali prvo me optužio da flertujem sa njim, pa mi je zabranio da idem kod njega, pa je pisao peticiju, pa je skupljao ljude i na kraju su čoveka opljačkali. Čekaj, stvarno misliš da su ga opljačkali zbog toga? Nego zbog čega su ga opljačkali? Ma daj, ko da je debeli sposoban za to, ajde, molim. Ne, ja ne znam više na što je on sve spreman. Izvini, molim te, zato što sam došla, ali jutros kad sam te videla, shvatila sam da tebi mogu da se obratim. Meni uvek možeš da se obratiš. Eto, popijem čaj i bežim. Ne, idemo zajedno po decu. Ja ne znam više šta da radim. Ne mi pogrešno da me razumeš, ali šta misliš da odeš do mog psihoterapeuta Jasne? Znaš šta, ona je meni mnogo pomogla. Pogledaj kako me je dovela u divno stanje. Možda će i tebe. Možda. Ili još bolje. Zašto nas dve ne bi izašle večeras na piće negde same? Evo, Iva će da čuva Miju, a ova Drtina Bambulović bi mogla da se pobrine za vašu decu. Nema šanse, pa ne mogu oni bez mene. Ljubavi, najviše mi vrediš kad nedostaješ. Ajde. Ivo. Ćao, mama. Šta radiš ti tu? Doručku. Opet jedeš čips? Si se vratila. Crkla ti baterija, ne čuješ? Vidiš ovo što sam kupila Boletu? A? To se zove voće, već isecka. Umesto čipsa. Sve ću ja da shvatim kad se večeras opustim. A, zar ti nije malo rano? No, izlasci počinju rano, a završavaju kasno. Zašto? Kod mene lepe stvari dugo traju. A u koju filijalu Sodome ideš večeras? Idem na večeru prvo, sam. A onda... ću da odem u neki klub. Popijem konjak, zapalim tompus. A onda... gde me noć odvede? E, to se zove sloboda. Najslobodniji su oni za koje ima ko da robuje. Ti si moj brat, bre. Jedi, Bola, ajde.
je lepo to. Da, ja sam. Jel mogu da vas zamolim da izađete ispred kuće na kratko? Ja sam tu. Mhm. Dunja. Dobar dan. Dobar dan, otkud vi? Znam da je malo čudno i izvinite što sam došla nenajavljena. Ne, tamo posla. Evo, tamo sam skuvao kafu. Ne želim da smetam. A i došla sam samo na kratko. Dunja, ste vi došli zbog one moje priče o Janjinoj sobi? Zaboravite to. Došla sam zbog pljačke. Ne razumem vas. Kako da vam objasnim? Ja sam jutro saznala, odnosno rekao mi je... Dunja! Zdravo, dušo! Došla sam samo na kratko da kažem nešto tvom tati. Dođi da vidiš moju sobu, požuri! Ali ne mogu, žurim. Molim te! Ajde, kad vas zove, ajde, uđite. Ajde, popijemo, na kratko samo. Popijemo kafice, da, ajde. Kako si? Dobro. A zašto mi nisi rekao da Gorica spava? A šta, nisam ti rekao. Ne, a dobro, da kakve zima, spava, ne spava, isto. Ja vidim. Ajde, slušaj, ja mu ti kažem nešto. Slušaj, na dobro, ajde, prvo ti. Dobro, Vesna sam na Vladu. Napravio je haos sa onom peticijom. Čoveku su opljačkali ambulantu. Oh, strašno. Ej, ja ne mogu više da ga vidim. Znači, ne mogu ni da ti prepričavam jer glava će mi pući. Ali sam došla da ti kažem da ja večeras izlazim. Slušaj, s kim? Sa Lolom. S kim, bre? Pa sa tvojom bivšom ženom. Šta ti je ko da prvi put čuješ njeno ime? Pa ja kad god čujem ime, to ja mogu infarkt da dobijem. Marko, mene ne možeš da lažeš. Lola ti je i dalje draga, kao što i meni. Tiha malo, tiha malo. Na pomen njenog imena Gorica može iz mrtvih da ustane. Dobro. Otkud ti sa njom? Ej, potpuno slučajno. Pričat ću ti, ali to sad više nije ni bitno. Samo sam došla da ti kažem da izlazim. Kako ja to mogu da pomognem? Tako što odvezla sam Kokija kući. Ostavila sam ga sa Bekijem. Presvukla sam se. Hoću da me nema. Ti znaš gde sam, ako za nešto zatreba. Marko, ćutiš kao saliven. Normalna stvar. Marko. Možda, normalno, bre. Ajde, kaži šta za tebi treba. E, Seko, slušaj. Ovako. Wow, kako ti je lepa soba. Tomo, svaka čast kako ste sredili. To je baka sredila. Baka ti je napravila pravu sobu za devojčice. Da, ali nema psa i kengura. Ali zato tata pokušao da nacrta rodu, je li tako? Tako je, ali malo podsjećeno da tliđa. Pa dobro, šta fali? Meni se sviđa. Neka Dunja nacrta. Ljubavi, pa nema Dunja vremena, mora da ide kući. Molim te. Pa, ako imaš boje spremne, mogu da pokušam. Da! Pa da, ne treba mi mnogo vremena. Super! Ajde. Hoćeš jednu rodu ili dve? Jednu, ali veliku. Dobro. U moje vreme pričalo se da rode donose bebe. A ne devojke. Gladan sam. Gde je mama? Ne znam. Doće ona brzo. Za nju je večera svetinja. Pogledao sam u frižideru, nema ništa. Izvala sam je, ne javlja se. Samo je ostavila Kokija i otišla. Super, poludela mi. Ajde, nemoj da ga udaraš. Ajmo.
razumela. Pa jel možda da pomogneš? Pa imam nešto što sam čuvala Vikiju za fakultet, zato što on voli da uči. Pa ništa, ono nema veze. Dobro, Marko, pomoći ću ti. Stvarno? Ne, ti si stvarno. Patila se. Jel pre se kupi? Sve ću ti vrati. Samo ćeš morati malo da sačekaš. Uročila sam te pare. Nema veze. Čekam. Marko, Vladi, mi reči. Normalna stvar. Šta ti je? Bole. Boli? Sve. Jer umeš da baciš kao pera kuvar. Bravo, to je to. Bravo. Uspela sam. Čak i sad da ih okrenem. Misliš da su dobre koperine? Sad ćemo da vidimo. Ajde, ajde. Pa nisam ti namazala. Mlaze drugo. Evo sad ću. E, ajde da probaš malo ove jagode, a? Leti, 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 a? Znači može. Pa reci nešto, pohvali me malo još. Dakle, ti si uvek bila moj spasitelj. Te sećaš kad si sačuvala one pare, a ja ih potrošio sve. Samo sad neće tako da bude, znaš. Čekaj, bre. Zar Gorica ne doji Matiju? Ne. Još od onda kad sam prespavao kod Lole. A otkud to? Nemam pojma. Neću ni da je pitan ništa, vidim. Zadovoljna je crkuće. Bolje da ne čaškam, kaže. Šta radiš tu? Gde vam stoji kutija sa lekovima? Tu pravi Fioci. Si dobro? Znam ja zašto ona crkuće. Ovo je... Ovo je jače od droge. Ajde, gde ste, šta radite do sad, ili moram da vas čekam 100 godina? Nikad u ovoj kući ništa ne može isprve. Ko je sad, majko moja, kad treba da idemo da jedemo? Dobar dan, Vladimire. Šta je? Mislio sam da ćeš da mi se obraduješ što me vidiš posle toliko godina. Šta hoćeš? Da dođeš sutra u stanicu da daš izjavu povodom krađe. Kakve krađe? Za sad si dovoljno čuo. Nemoj ponavljati dva puta. I nemoj da te nema. Ako vas nema, ja odo sam! Dobre, Mato. Šta da radim? Ništa. Matija. Čekaj. Si mi ti dirao nešto odavde? Nešto, ja sam dobro. Boli me glava, nema mi leka. Kog leka? Mog za glavu. Ne znam šta da radim. Vidiš da se on davi. Šta da radim? Dođi. Ne mogu. Ne davi se, šta pričaš to? Ajde, sve u redu. Ljubavi. Smiri se, ajde. Da ga vodimo kod lekara. A kako bre lekara? Lekovi nama uopšte nisu potrebni. Jasno? Ne. Bitno je samo da mi budemo dobro. Pa će onda i onda bude okej. Okay. Ne brinje ništa. Sad će onda se smjeri. Ajde, ajde, samo me zagrli. Ajde, jako me zagrli. Jako me zagrli. Ovo, ne, nemoj nas toliko jako, pusti malo. Ajde, ajde, ajde. Hvala. Tomo,
hvala vam što ste bili, Dunja. Da, nadam se da vam nisam napravila problem sa vašom taštom. Ma ne, niste tamo posla, nego on, ona je tako uvek nešto ima. Da, ja sam zapravo došla da vam kažem da mi je žao što su vas opljačkali. A ko je vam rekao za to uopšte? Ko vam je radio selidbu? Neki autoprevoznik, tvrdi. E pa vidite, on je moj dečko. Jesi Dunja ljubavi? Ajmo. Jesi doktore? A si se sredio? Gazda, da napravim i tebi i Mioni pizza, a? Ti vidiš ovde negde Mionu? Pa ne vidim. Pa kako onda vidiš pizzu za Mionu? Ona se baš naljutila, gazda. Te nauči nešto, Simče. Ne ostavljaj ženu nikad samo kad je ljuta. Izvedi je negde. Alo, alo, nemoj da sebi više ikad u životu pričala te tvoje lekcije, te tvoje planove i strategije. Zašto? Znaš, ti si kriva za sve ovo. Ja? Ti, taj ulje za masažu, odatle je sve počelo. Pa jesam ja kriva što ti ne znaš da ti je žena alergična na eukaliptus. Jesam? Slušaj ti, nećemo ovako. Simče je poštena i sad će Simče sve da sreti. Šta je? Šta? Da ćeš, šta idem, da vidiš? Idem, sve ću da... Stani, ženska glava. Sve ću da priznam, Mioni. Sve. Ma nije ona uopšte kod kuće. Kako nije? A? Otišla je. Gde? Otišla je i ne javljam se više. Jao, gazda, ti si baš zajebo. A ja ne razumem, šta se ti sad ljutiš? Šta je sad tebi? Kako si znao gde sam? A video sam te na sred ulice, slučajno sam prolazio tude. Šta, misliš da sam te pratio? Šta? Nisam, ne boj se. Ne možeš tako da se ponašaš. Kao neki neandertalac. Da me tamo grliš kao da sam tvoje vlasništvo. Ni nego ću da pustim ovog čobanina nosatog da te navatava i savatava na sred ulice, šta? Sram te bilo. A tu smo, a? Pogodio tvrdi živac. Trebalo je da mu onaj, kako se zove, sterilizator, olupamo glavu, a ne da mu ga vraćam. Jel ti znaš ko je njemu to ukrao? Pa nemam pojma, bre, nisam ja. Žao mi je što se nisam setio. Siguran si, znači da nemaš nikakve veze s tim. No, jebote, sterilizator, nemam nikakve veze s tim. Znaš šta, ja sam ga doselio iz one pripizdine, ja ću i da ga iselim odavde. Sve nogama u dupe. Dobra ideja. Pa šta ti je, popićemo 2, 3, 4, 5 viskija i idemo kući. Dečko, 2 viskija. Pa ja nisam pila viski, ima sigurno 10 godina, ne svestiću se nego. Ma šta ti je, to je samo opuštanje, nije to alkoholizam, ne daj Bože. Ma znam, Lolo, ali nisam napravila ništa ovima mojima za večer. Ko zna šta momci jedu, ja mislim da je bolje da mi krenemo kući. Sedi! Diži! Živeli. Još dva. Opa! Zete? O, Ružo, uplaši ste me, šta? Hoćeš da ti sipam čaj? Sipajte mi. Šta radite ko utvara tu sam? Pijem čaj. Da li hoćeš i malo šećera? Neću, hvala. Zanimljiva ti je ta nova prijateljica Dunja. Dosta je talentovana za crtanje. Je li ima ona i neke druge talente? Dunja je Janjina vaspitačica. To je valjda neko novo zanimanje. Šta novo? Ne razumem. U moje vreme nisu postojale patronažne vaspitačice koje posećuju decu i očeve po kućama. Pa zapravo, došla je da kaže kako je žao zbog krađe. Jao, pa baš lepo od nje. Ružo, ne mislite vi valjda da je... Bolje da ne završiš tu rečenicu. Št.
radim kući. Baš nam je sutra. Radim sutra. Ali ja ne moram da radim zato što ja nemam posao. Ja imam samo da čistim, da peglam i da služim. Sam ja rekla 2, 3, 4, 5 viskija. Šta je ovo? Šta je ovo? Gospodina tamo. Ko gospodin? Alo, gdje si bre, direktorka? Otkud ti ode? Evo, ja sam došla s ovom. Vidim, lov je bio uspešan. A kad nije bio? A vidi nje, Pa gde si, Petre? Ajde, gde si ti, Petre? Jo, što si mi dobro raspoložena? Evo, gde ti muž? Ajmo kući. Gde? Ajde da vas častim pićem, pa onda idite. Pa već si nas častio, što si navalio komutar? Ne, nisam. Nisi ti? Ne. E, Johnny, daj nešto da popiju. E, evo mene. E, Lolo, a je Lolo Petrovo biće, znamo što je da priča. Evo, ajmo kući. Izvini. Ali ne mogu. Ma okej, bre, kapiram. Sigurno. Znam da je glupo, ali stvarno... Jao, slušaj. E, slušaj. Vidi ovako. Ti se meni baš sviđaš. I čekat ću. A ne, stvarno, kad budeš spremna, ja sam tu. Ja sam jedina od mojih drugarica. Šta? Čekala si mene, jel? Kako si ti tako samouveren, a? Ja, bre, ljubavi ni na koga. Sam na sebe, ja sam veoma poseban. Šta da? Pa da živiš ovde, moja keva, biti to samopouzdanje slomila, samlela i dunula u lice. E, ajde jedi ti malo ovih kokica. A? Ups. Šta je? Probudi se. Šta je se? Pogledaj sve vreme, plače, ugušit će se. Kad se uguši, bre, si normalna, šta? Tu, bre, junak, bre, šta? Aj, smiri se, molim te. Aj, ja ću, ajde. Ajde, daj si, ajde. Ajde. Ljubite. Spavi. Pazi, bre, malo. Gde si, mali? Gde si, bre? Pa šta zezaš ti, a? A? Što? Neko je nekom rekao, najlepši san sam stekao, podelimo ga na dvoje, sa malo snage tvoje. Spavajmo, sanjajmo, spavajmo. Neko je nekom rekao, najlepši san sam stekao, podelimo ga na dvoje, za malo sna je tvoje. Spavajmo, sanjajmo, spavajmo, sanjajmo, bravo mani, bravo mani. Neko je nekom rekao,
Alo. Ej, jel me čuješ, Vlado? Ništa te ne čujem. Izađi napolje. Alo, jel me čuješ? Napiši mi poruku, Pero. Ej, Vlado, žena ti ovde izgleda onako konkretno pijana. Jel me čuješ? Uđenje. Ajde, doručak je na stol. Jo, Bože. Sam ja bila toliko pijena da nisam mogla ni da se presvučem. Ajde. Zakoči kolica i namesti se. Ajde. Evo, skočio sam, slikni. Ajde. Ajde. Neću ja. Zagrli me. Marko, trpi! Ide, bre! Da mi odletelo! Daj, Tanjir, šta me gledaš? Imate pomalo hleba. Stavio sam hleb. Vataj, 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 tako! Aj. Ja ne mogu da verujem. Kako ne znaš gde si ostavio račun? Pa ne znam, zagubio sam negdje otkud. Ne, nema ga, nema ga. Znaš da bacam račune. Znam, Bubu, ali ovo nije šala. Dete moglo da nam pogine zato što su njihova kolica pokvarena. Ja neki put ne mogu da podnesem ni ljubomorne muškarce više, ni ljubomorne momke. Ja ko da smetam svima, ne razumem. Vi meni ne smetate. Slušaj, ja samo hoću da ti kažem da si ti njemu obećao da on neće ići u dom. Ide gde i treba da bude. A ta majka Vajna, ako ima obraza, doći će po njega. A ja hoću Vladu od pre 20 godina. E pa ti si kriva što ga nema. Ti si ga ubila svojim nečasnim ponašanjem. Poslednji put kad sam te pustila da budeš u pravu kao posledicu toga, sam sahranila ćerku. Pa mislio sam da je bolje da razgovaramo ovde nego u stanici. Ja? Šta sad to znači? Znači da nisam hteo da te maltretiram. U ime starih vremena.